Braćo i sestre, srpski junaci, dozvolite mi da vas u ime predsjednika Karadžića, u ime državnih organa vlasti, u ime glavnog štaba Vojske Republike Srpske, u ime svih komandanata i komandira i vojnika, u ime porodica poginulih i ranjenih i nestalih boraca Republike Srpske najiskrenije pozdravim. Mnogi su pokušali da nam se predstavljaju velikim prijateljima, a videli smo da to nisu. Mnogi bi želeli da manipulišu našim ucveljenim majkama, suprugama, decom, našim ranama. Mnogi bi da nas podele. Ne smijemo se podeliti ni po koju cenu. I ja vam garantujem da to neće uspjeti. Opet nepravedno optužen, dižem se na oružje, na loše što htedoše. Ideje da mi poruše, s njima smo već dugo, mnogo godina u borbi. Po telu smo puni rana, po licu smo modri. Nema laži i prevare, ako stanem i predam se. Nek mi život sutra prestane, nek me nema, neka nestane. Jer kad mene svi sad ostave, na mene kad zaborave, od sindikalne postave još samo papir ostane. Još uvek sanjam naše oblake da prolaze, još uvek mislim kako jedna reč promenit će svet. I onog dana kada mene više ne bude, ni tada nema povlačenja, nema predaje. Još uvek sanjam naše oblake da prolaze, još uvek mislim kako jedna reč promenit će svet. I onog dana kada mene više ne bude, ni tada nema povlačenja, nema predaje. Kadija se tuži, kadija se sudi.